U drugu nedelju Vaskršnjeg posta, koju naša Sveta pravoslavna crkva obeležava molitvenim sećanjem na svetog Grigorija Palamu, arhijepiskopa Solunskog i čudotvorca, i proslavlja sedam sveštenomučenika hersonskih, njegovo preosveštanstvo, episkop Šumadijski, gospodin Jovan, služio je svetu arhijerejsku liturgiju svetog Vasilija Velikog u hramu svetog velikomučenika Dimitrija u naselju Sušica u Kragujevcu. Episkopu su sasluživali protojerej Stavrofor, dr. Zoran Krstić, rektor Kragujevačke bogoslovije, arhijerejski namesnik Kragujevački, protojerej Stavrofor, magistar Rajko Stefanović, protonamesnik Aleksandar Senić, jerej Marko Vuksanović, jerej Uroš Kostić, jerodjakon Jovan Prokin i đakon Saša Pavlović. Čtecirali su i pojali učenici Kragujevačke bogoslovije. Posle pročitanih evanđelskih začala, besedom se vernom narodu obratio rektor Kragujevačke bogoslovije, protojerej Stavrofor, dr. Zoran Krstić, rekavši: Braćo i sestre, ove dve godine sasvim izuzetne u našim životima koje je pratila pandemija su nas poprilično uplašile i donele mnogo štete svima, ali bilo je i nekih koristi. Te koristi možda nisu tako velike i srazmerne u odnosu na štetu, ali da pomenemo neke. Više puta sam u razgovoru sa prijateljima, poznanicima čuo da tek tokom korone smo videli koliko nam je zemlja lepa. Jel, onda kad nismo mogli da putujemo i da idemo negde na neke dalje destinacije, shvatili smo da je tu i oko nas lep, čim izađete iz Kragujevca, pa čak donekle i u samom našem gradu, ali svakako kad se nađete u prirodi koja nas okružuje, imate odmah osjećaj lepog i vidite, dakle, koliko je sve to lepo. Da Gospod nije štedeo stvarajući našu zemlju. Međutim, prolazeći tako ovom našom lepom zemljom, možemo da vidimo i pojedine, recimo, zapuštene njive, zaparložene njive. Takvih ima, jel? U nekim zemljama čujem da je to kažnjivo, ne znam da li je kod nas to kažnjivo ili nije, ali u svakom slučaju ima zaparloženih njiva. I kakve asocijacije vam se rađaju kad prođete pored jedne takve njive, koju je obuhvatio korov i šta već, i koja ne donosi nikakvog ploda ni roda? Da nema ljudi eventualno, ili da su ljudi lenji, i ko zna kakve asocijacije, ili jednostavno okrenemo glavu da ne vidimo takav prizor, ili nas obuzme žalost zašto je to tako. Jer svaka njiva treba da bude obrađena i treba da donosi roda i ploda. U našoj asketskoj literaturi vrlo često se plodna njiva i uopšte njiva poredi sa našom dušom. I sad bih ja mogao vas da pitam, a da li naše duše mogu da budu zaparložene? Da li isto tako naše duše mogu da budu ostavljene, zaboravljene i da izazovu isti osjećaj žalosti kod drugih ljudi kao što jedna zaparložena njiva izaziva i stvara osjećaj žalosti i tuge? Priznaćete da svakako može. E sad, ajte da još malo napravimo neko poređenje. Da se zapitamo i mi stariji i možda ovde pred ovom decom, a kako se to postaje čovek? Jer to baš tako jednostavno, jer to
ide spontano. I da se vratimo našem poređenju, da li se plod na njivi dobija spontano? Drugim rečima, potrebno je to samo da pustimo, da sačekamo, pa će u svoje vreme tu da rodi pšenica, ne znam, na nekom drvetu koje je spontano niklo, možda će da se pojavi neka šljiva ili tako nešto, jer tako rade poljoprivrednici. Priznaćete da ne rade. Nego kad imaju njivu prvo dobro, zasuču rukave, pa krenu da očiste tu njivu. Jel? Da bi očistili prvo od korova. Ali ni to nije dovoljno. Jer to što je njiva očišćena od korova još uvek ne znači da ona služi svojoj svrsi. Pa onda posle toga tek kreće sadnja i briga i sve ono što znamo da pripada uobičajenom poretku. Da li je to isto tako i sa našim dušama? Pa svakako, braćo i sestre. Zar zaista mislimo da se na jedan spontan način, eto samo protekom vremena, može postati čovek, može postati hrišćanin, ili da kažem, eto, da se postane dobar čovek, ili da se zasluži spasenje? Sve to se tokom života, sve to iziskuje trud, iziskuje vežbu, iziskuje praktikovanje. I upravo ovaj period velikog posta jeste to. Dakle, gde nas crkva poziva da na najbolji mogući način praktikujemo, dakle, vežbamo, da se vežbamo u tome da zaista budemo ljudi. Da li je vežbanje duše nešto čudno? Pa pogledajte naše teretane. Jel, na svakom ćošku maltene nikne poneka teretana i u redu je to. Dakle, naši mladi žele da vežbaju svoje telo. A da li je čovek samo telo? Kako vežbamo naše duše? Postoje li teretane za duše? I da li bi neko želeo da ide u takvu teretanu? Pa ako bih želeo da budem, kako bih rekao, toliko smeo, možda bih mogao da kažem da je veliki post zapravo teretana duše. Da nas crkva poziva da baš u ovom periodu najpre razmislimo, pa poželimo i da onda počnemo da vežbamo, da se vežbamo u vrlini. Ono što je put i kako se postaje na pravi način čovek i ono što crkva želi i da prenese ljudima i što očekuje od ljudi jeste da mi budemo vrlinski ljudi. A često izgleda kao da hrišćani nikada nisu čuli za vrline ili je to rezervisano za neke druge ljude, a ne za nas. Dakle, da li čovek može da se vežba u krotosti? Da li može da se vežba u smirenosti? Da li može da se vežba u molitvi? Pa može. Naravno da može. I sve se to postiže praktikovanjem. Danas malo, sutra malo više, ne gubiti prilike. Kad god nam se pruži prilika da budemo milostivi, da budemo milostivi. Kad god nam se pruži prilika da se smirimo pred nekim ili pred nečim, da to uradimo, da ne propustimo tu priliku koja može biti da je jedinstvena. Kako se njive zaparlože? Tako što se ne obrađuju jedne godine, druge godine, treće godine. Kako se duše zaparlože? Tako što ne koristimo trenutke koje nam Gospod pruža da bismo se vežbali u vrlini. Pa jednom ne budete milostivi, pa drugi put ne budete milostivi, pa jednom ne budete krotki
i tako se duša zaparloži i nastane se u njoj strasti. Sve ovo, braćo i sestre, je jako, jako dobro opisano u našoj asketskoj literaturi i asketskom predanju. Dakle, da su hrišćani posebno u ovom periodu pozvani na borbu i na staranje o svojoj duši. Zar je to tako čudna reč? Dakle, ako treba da se staramo o našem telu, zašto se onda ne bi starali i o našoj duši? Mi svi znamo šta znači zapušteno telo, jel, kad se neko fizički zapusti. I niko to ne želi, to obično bude znak depresije, ili tako nekog stanja, ili kako bismo mi to rekli, stanja uninija, čamotinje, a kao da o duši niko od nas i na dušu niko od nas ne misli. Ali evo, danas smo se svi ovde skupili i isto tako možemo da kažemo u nekom smislu da se vežbamo. Šta je to, u čemu se sastoji ta vežba svaki put kad dođemo na liturgiju i kad dođemo u crkvu? Mi svaki put stanemo pred ogledalo, pred Hrista, svaki put kad se nađemo u crkvi. On je naše ogledalo. I dakle, želimo i nalazimo se u komunikaciji sa njim i upoređujemo se sa njim. Dakle, jesmo li mi onakvi kakav je Hristos i kakva... da Bog Otac zapravo želi da mi budemo takvi kao Sin njegov. To poređenje sa Hristom i stavljanje, dakle, nas naspram njega, nas poziva na napredovanje, poziva nas na vežbanje, ali isto tako nam saopštava da je on uvek ovde. I to je vrlo važno. Dakle, mi možemo da idemo gde god hoćemo, da nikada ne svratimo u crkvu, ali ako ikada poželimo da dođemo, on će biti ovde. Dakle, on nas nikada ne ostavlja. I to je garancija, rekao bih, svakom onom ko želi da se nalazi, koji se nalazi na hrišćanskom putu uzrastanja. Dakle, to je garancija, on nas neće nikada ostaviti i uvek kada to zaželimo čistog srca, eto još jedne vrline, dakle da se vežbamo, da budemo čistog srca, on će biti ovde. Ono što smo čuli u današnjem evanđelju, ne treba zaboraviti samo da je veliki post uvek vezan i neraskidivo povezan sa krštenjem. I sve ovo što čujemo, svi ovi evanđelski delovi imaju krštenski i predkrštenski karakter. Dakle, ovaj deo ima za zadatak da nam saopšti da Hristos ima vlast opraštati grehove. Dakle, to je njegova vlast, to, zato što je Sin Boži i od toga ne postoji ništa veće. I svi oni koji su kršteni i koji budu kršteni u nekom narednom periodu, dakle do perioda Paske, uvek to zapravo im crkva saopštava, da počinju novi život. Hrišćanski život je novi život. Raskrstili smo sa onim starim koji je bio možda obremenjen strastima, i počinjemo sa novim životom koji treba da bude okićen, rekao bih, ili da se zasniva na vrlinama. A jedino Gospod i jedino Sin Boži ima moć da otpušta grehe. Ali i ne samo to, kao što vidite ovaj uzeti, dakle nije samo to doživeo da mu budu oprošteni greci, nego mu Gospod kaže, idi, zdrav si, uzmi krevet svoj, uzmi odar svoj i idi.
zdravlje, da se vratim najzad na tu reč, dakle, zdravlje, braćo i sestre, nije samo fizička kategorija. I na to nas poziva isto tako veliki post. Svakako da je telesno zdravlje važno, ali isto toliko važno, ako ne i važnije, jeste naše duševno i duhovno zdravlje. I zato još jednom ovaj poziv vekovni, dakle, koji nam crkva upućuje, iskoristimo, vežbajmo se tokom velikog posta u vrlini. Amin. Na kraju svete liturgije, svetoj tajni pričišća su pristupili đaci osnovne škole Jovan Popović sa svojom veroučiteljicom Moliverom Stančić i mnogobrojni verni narod, a nakon toga u porti hrama upriličeno je prigodno posluženje.